konkretni nestikli stepenik ili pedestal ne mogu da definišem, ali u svetu je to vrlo popularan sport, sport koji jako brzo raste zajedno sa brazilskom jiu-jitsom i sa grapplingom. To je sport koji se jako brzo širi i prima neverovatnu popularnost. Na Balkanu, u ovim zemljama, još uvek nije toliko zaživeo, ali evo, sada vidimo kako, ovo su neke vrste, nisu baš počeci, ali među počecima u svemu tome. Još uvek nema federacije koja definiše, tačno definiše pravila, tako da su pravila usvojena od drugih organizacija koje su sa strane. I to bi bilo otprilike to, ukratko. Što se tiče ove manifestacije, kako se tebi čini, imajući u vidu da si ih posetio, pretpostavljam, dosta i u našoj zemlji i u inostranstvu? Da, dobro, manifestacija je dobro organizovana. Ima, i što je još bitnije, ima jako puno publike. Interesovanje je zaista zapanjujuće. Mene je zadivilo, hala je skoro puna. I prvi meč je bio dosta zanimljiv, ako, iako je kratko trajao, ali bio je žestok. I publici se dopao, tako da... Dakle, u pitanju su debitanti, kao i u drugom meču kojeg sada imamo priliku da gledamo, dakle, između Bojana Kovnova iz Pančeva i Dragana Nikolića, pretpostavljam da možemo nešto slično da očekujemo kao broj borbe. Takmičar je otišao, ušao mu je na noge, međutim, nije ušao baš najbolji, ali drugi takmičar imao giljotinu. Do kraja je uspio da ga dovede u parter, trenutno mu se nalazi u poru gardu, ima blagu prednost onaj gore. Ima prednost. Sad ima mnogo bolje, prešao mu je noge, to se zove, prošao mu je gard. Sad ima mnogo bolju kontrolu. Sada će sudija verovatno vratiti na sredinu, jer ovo nije kavez, nego ring, i da ne bi ispali napolje. Znači, prošao mu je noge, on sad ima jako dobru kontrolu nad njim. Ovo je pozicija u kojoj takmičar u crnom ne može da ga udara jako, ali ima jako dobru kontrolu i ima svu težinu na njegovim grudima i teže diše. Kao ideja, on će sada pokušati da ga uzjaše. E, upravo to. Ova pozicija se zove mount. I to je jako dobra pozicija. Za takmičara gore, tako je. Da. Jer on ima kontrolu njegovih hukova, a kad se ispravi ima daljinu za udaranje, a ove gore nema. Takmičar dole nije iskusan u parteru. Taj rad nogu je jako, jako loš. Ne može se tako izaći iz te pozicije ako ove gore zna da drži. Mora ili da ga... Ovo je sad trenutno visoki mount, tako se zove. I jako je teško izaći iz ove pozicije. Međutim, ni takmičar u crvenom nije previše iskusan u svemu ovome. Ovdor može jako da ga kazni i mnogo štete da nanese. Ali on treba da se ispravi, jer kad se ispravi imaće jako veliku amplitudu udarca. Kada su takmičari u ovoj poziciji, u kom trenutku reaguje sudija i zaustavlja borbu? U momentu kada sudija proceni da takmičar koji prima udarce ne može inteligentno da se brani. To je vrlo uočljivo, čak i neko od kuće može da primeti kada je taj moment. Ne mora to da bude direktno nokaut, ali ako je jasno da će ta pozicija da se odugovlači, da će ti udarci da se nastave, nema razloga da se to nastavlja bez veze da bi došlo do nekih povreda, kada je pobednik jasan. Znači, kao ideja, protivnik, takmičar u crnom, takmičar gore, mora da se ispravi. Jer odatle ima dobru... Sad ne vidim, možda on pokušava da mu spakuje trougao sa rukama, ne mogu da vidim drugu stranu najbolje. Ne. Ovo je bilo... Uspio je da se izvuče. Nikolić. Sad ima pokušaj giljotine. Takmičar dole ima mogućnost gušenja. Evo ga, uspio je. To se zove giljotina. Znači, borba je završena, tako? Jeste, borba je završena zato što je takmičar u plavu je primenio završnicu. Završnice su, znači, ili poluge na nekom od zglobova, ili zahvat davljenja. Ovde smo imali prilike da vidimo takozvanu giljotinu iz garda, to je zahvat davljenja. Protivnik je predao. Pobedio je Dragan Nikolić iz Kruševca! Dakle, Kruševljan i Nikolić, iako je bio jednog momenta u vrlo teškoj situaciji, uspio je da se izvuče i na kraju da slavi.
Čestitamo pobedniku. Sličan je tako rasplet kao u prvoj borbi, otprilike je i dužina trajanja prve runde. Ovde tamana, baš na usporenom sniku možemo videti greške koje je načinio takmičar u crnom. Kada je ušao, imao je jako izložen vrat. Vrat uvek mora da bude uvučen, sa bradom uvučen, upravo zbog toga, zbog te giljotine koja se jako lako provuče kada se ide na taj double leg, znači na ulaz na dve noge. I rekli bi da je i prokockao vrlo dobru poziciju, je tako koji imao? Jeste, imao je mount koji nije kapitalizirao, trebalo je u tom momentu da se ispravi i da udara, imao je jako dobru poziciju za to. Drugo, kada se izvukao, mene zaista začudilo kako je uspio da se izvuče, jer okrenuo se na leđa i tu je on imao kontrolu leđa sa već ubačenim kukama. Sad ćemo čuti Dragana Nikolića, pored njega je naša koleginica Danijela Korać. Danijela, čestitke. Hvala puno. Reci mi, evo prve utiske. Pa nije loše, mislio sam da neću moći se izvući, ali sam smogao snage. Da li si očekivao ovako brzo da ćeš pobediti i završiti meč? Nisam, varao sam u dve runde, tako, ali ne ovako brzo. Reci mi, da li ti je ovo prva, da kažem... Drugi meč. Drugi.